Došli moji ljudi, evo nas u novoj epizodi unboxanja. Ovo je neki punjač pojma, nemam ja šta je to, ali dobro. Idemo izgledati čekati. Po mobitelu. Evo ga, vidimo jer je prazan, nije, ali dobro. Hajde, probat ćemo ga. Evo ga. Sada da vidimo, ako neće, onda stvarno. Šta je ovo, roć? Sigurno neće jer ne zna. Ajde. Ajde, zdravo ljudi i pozdrav.